Deca, i ovo svega nema benzin, to tika je maler. Gledajte. Kako se vam mi mu dajem, majka mu dajem! Če da vi mu utvori, da vi mu da lijo. Ne utvori, nisam mu gati sa pomoć. Maler! Živ maler! Gile. Ajde, kajte nešto za zašto se nema benzin. Što go znam da go evo? Čo nafta mu turih i on paljevo da dajem. To je, nema. Ajde drugo. Nema benzin. Na vaša televizija možemo da mu daju samo i špic. Plaka. Šta go evo? Da vidim što pravite. Lamsku valjom. Zašto? Da ule. Ti ti izbrišem sad, ja ću go iskažem. Izbrišem. Što pravi, što go baviš?